Do potpunog oslobađanja Artjomovska, odnosno Bahmuta, ostalo je oko 1,5 km, rekao je borac Wagnerove grupe za RIA Novosti. Već smo pregurali većinu toga, zauzeli smo sve devetospratnice, sada nam je ostao samo jedan skok na medicinski institut, odnosno jednu visoku zgradu sa oštećenim krovom. Ovo je prioritetna kota ovde na zapadu grada. Odatle su imali i sva prilagođavanja, tenkove i sve, ali mi smo već skoro sve potisnuli. Ulazimo i radimo pažljivo, kompetentno, krećemo se u etapama, linija fronta je sve bliža i bliža. Tamo su, ako im je ostalo kilometar i po plafon, onda su srećni, a onda ostaje mala zgrada i privatni sektor već počinje. Ostalo je još malo da ismrvimo i sve će biti gotovo. I dalje se opiru, ali im je moral srozan, shvataju da su u ratu sa Wagnerom. Naš zadatak će u svakom slučaju biti završen, rekao je on novinarima za RIA Novosti.